Aleksandru je ukinut pritvor. A do te pobjede će jednog dana valjda doći kada zbog ovoga, zbog čega je Aleksandar Obradović bio u pritvoru, budu odgovarali oni koji nam treba zbog toga da odgovaraju. Drago mi je što su sudije smogle snagu da oslobode ovog čoveka, hrabrog čoveka. Ja sam kao građanin došao ovde zbog oslobađanja institucija. Pa konačno da nešto urade, ali mi nećemo stati sigurno. Idemo i dalje. Možda je to trebalo i malo brže. Tako da, ali u svakom slučaju korak po korak, inače smo onako zaglibili, pa svaki korak na gore nam znači. Prosto je moralo da bude jer je baš obnarodovano, internacionalizovano, tako da mislim da i zbog toga.